Osobito mi je zadovoljstvo što se danas nalazim ovde na regionalnoj deponiji koja je finansirana sredstvima iz fondova Evropske unije. Očito se pokazalo da je u prethodnih 10 godina pogrešna bila politika projektovanja velikog broja deponija, da je Srbiji potrebno drastično manje iz razloga što ne postoji dobra volja da se lokalne samouprave dogovore da na adekvatan način svi zajedno pune otpadom na jednom mestu. I to je se pokazalo kao jedan od velikih problema koji izaziva i finansijske gubitke ovako izgrađenih deponija, a ono što je dobro, što u ovom regionu, znači, postoje proizvođači koji su shvatili da društveno odgovornom saradnjom sa deponijama mogu da svoj otpad skladište ovde i samim tim da pomognu praktično ovu investiciju koja je u jednom trenutku mogla da bude i u vidu jedne promašene investicije. Dobro je što je na kraju Tigar, znači u saradnji sa deponijom Pirot, sklopio ugovor gde je praktično svojim finansijskim sredstvima, odlagajući otpad, obezbedio sredstva da će ova deponija u budućnosti moći da napravi investicione programe sa kojima će moći da nastavi svoj rad. I to je jedan od primera da vrlo lako možete, ukoliko nemate organizovanost društva, da mnoge dobre projekte pretvorite u projekte koji će stajati, koji nikada neće biti realizovani na adekvatan način. Dobro je što danas možemo da govorimo o tome da ovde ima budućnosti što se tiče ekonomije, a da se pokazuje da ekonomske reforme su nužnost, a pogotovo u sektoru zaštite životne sredine, da mi moramo da napravimo reviziju politike zaštite životne sredine, da kažemo šta je to što će ovoj Srbiji doneti nova radna mesta, šta će doneti profit u okviru zelene ekonomije i koliko je to u stvari važno za sve nas.